U novim Balovcima glasa se na 6 biračkih mesta. Na biračkom mestu 31 predsednica je Slađana Sarić, koja će nam reći kako protiču izbori i kakva je izlaznost do 16 časova. Izbori protiču u redu, do sada je izlaznost 30%, izašlo je 308 birača. Recite mi, da li su preduzete sve mere zbog aktuelne epidemiološke situacije i da li stariji građani moraju da imaju maske? Moraju da imaju maske i preduzete su sve mere. Recite mi, članovi komisije takođe? Takođe, naravno. Da li ste imali izlazaka na teren, odnosno glasanja od kuće? Jesmo, njih petoro je glasalo na taj način. Recite mi, dokle će biti otvorena biračka mesta i šta je potrebno da ponese svaki birač? Biračka mesta će biti otvorena do 20 časova, a svi moraju da ponesu ličnu kartu. U Starim Balovcima se glasa na 5 izbornih mesta. Predsednik izbornog mesta broj 49 je Nenad Savić. Nenad će nam reći kako protiču izbori u Starim Balovcima na vašoj izbornoj jedinici i kakva je izlaznost do ovog trenutka. Za sada protiče sve u najboljem redu. Do 14 časova je glasalo 392 upisana birača, znači to je nekih procentualno 40%. Dobro, recite mi, da li ste imali izlazaka na teren ljudi koji možda nisu mogli da glasaju na biračkim mestima? Imali smo i 25 glasača je glasalo van biračkog mesta. Da li ste preduzeli sve neophodne mere zbog aktuelne epidemiološke situacije, kako sa članovima, tako i sa starijim sugrađanima, da li je preporuka da nose maske i rukavice? Tako je, mi koristimo maske i rukavice. Po potrebi videli ste sami na ulazu u osnovnu školu da je postavljeno za dezinfekciju nogu do. Znači sve je preduzeto što treba. Meštani Belegiša mogu glasati na 2 biračka mesta. Sa nama je članica izbornog mesta, odnosno biračkog mesta broj 1, Jelena Rastović. Jelena, da mi kažeš za početak kako protiču izbori u Belegišu, da li su preduzete sve aktuelne mere zbog epidemiološke situacije, da li stariji građani treba da dolaze s maskom i šta je to što treba da ponesu sa sobom da bi glasali? Kao prvo, preduzete su mere. Da bi došli na glasanje, moraju da imaju važeću ličnu kartu ili pasoš. Mogu da ponesu i listić da bi ih lakše našli u biračkom spisku. Izlaznost do 16 časova je 55% glasova. Koliko je ukupan broj birača? Ukupan broj je oko 604 izašlo. Reci mi samo, da li su i članovi izborne komisije morali da imaju maske i rukavice? Da, morali su da imaju, da bi se zaštitili, jer ima mnogo ljudi, dolazi nam. U naselju Balovci Dunav glasa se na jednom biračkom mestu. Predsednik biračkog mesta, odnosno izborne jedinice, broj 32, Miroslav Radumilo, će nam reći kako protiču izbori u naselju Balovci Dunav i kakva je izlaznost do 16 časova. Pa danas su izbori krenuli kako treba, kasnili smo nekih desetak minuta, za sada se odvijaju bez problema, nismo imali nikog incidenta. Izlaznost do sad je 520 građana, imali smo 13 izlaska na teren, ostalo nam još 7 ekipa uveliko radi, znači nismo imali nikakvih problema. Imali smo recimo osobu svega jednu koja je na jednoj listi mogla da glasa. To je znači inače već rečeno da će doći takvi problem, znači mi smo imali bukvalno jednu, to smo već imali u zapisnik. Da li ste preduzeli sve neophodne mere zbog aktualne epidemiološke situacije? Dobili smo na vreme, znači maske, asepsol, to delimo na ulasku, mada građani dosta dolaze svojim maskama, rukavice niko nije želeo da koristi, mada i ne mogu da, pogotovo mi nismo mogli da koristimo zbog rada, nezgodno njima raditi, ali znači sve mere smo dobili i obezbedili na vreme. Koliko je ukupan broj birača u naselju Balovci Dunav? 1209. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste kako protiču izbori u naselju Balovci Dunav.